Pa da, sutra igramo najvažniju utakmicu ovog prvenstva, tako da spremamo se maksimalno i mogu samo da kažem da čekujemo tešku, jaku utakmicu i vidjet ćemo. Ko će manje da greši, onaj će i na kraju da pobedi. Što misliš za to сега настапите što ги имаше репрезентацијата на крај? Pa ništa, igraju lepo, kvalitetno, dobra obrana, napad, tako da mislim sve pozitivno, tako da momci stvarno igraju lepo i samo imam lepe stvari da kažem za njih. Pa ne znam da li to baš prednost, znam ja njih, oni znaju mene, tako da vidjet ćemo, to sve posle koncentracije, koliko, tako da zavisi od situacije kakva će da bude. Ja se nadam da će biti na našoj strani. Mislim teško je jer sam ja baš dobar sa svima, ali to je sport. Svako se bori za sebe, tako da vidjet ćemo šta će biti. Mislim još gledali smo nešto jutro, sad još večeras gledamo jedan put kasetu, tako da Ste primetili nešto specifično? Mislim on igra non stop isto većinom, tako da ali to je njihova igra opasnica, tako da treba će jako ostro da se igra. Hvala.